koji idejni tvorac. Pa mi smo svi zajedno to, stvarno, evo, družimo se dosta zajedno, igrali smo mali nogomet, stalno tinja taj Dinamo u nama, i onda normalno da je to rezultiralo ovakvom jednom inicijativom. Desilo se to sasvim prirodno, s obzirom da smo svi porasli iz toga, da nam taj klub sve dao u životu, afirmaciju, i da jednostavno želimo, mislimo da ovaj grad i svi navijači Dinama zaslužuju bolje.